Zadrugari su imali prilike da vide kako Anita Stanojlović, nakon raskida sa Zolom, naziva ga psihopatom. Zola je dobio reč. 6 puta je ponovila da me ostavila, priča da sam psihopata, a juri me do 9-10 ujutro po dvorištu. Ako je usmerim i pokušam da je usmerim, kažem joj da nismo napolju, da možemo da budemo opušteniji, da će svako da čeka greškicu, ona to smatra psihopatom. Treba mi energija da me onako upali, da idem na 100%, rekao je Zola. Rekao si mi da ćeš da pratiš gde ću da idem da se šminkam i ostalo, rekla je Anita. Ova malo se bavi od početka, ide tom seljačkom politikom, to kao izlazi iz emisije i to, ne zna šta će. Naravno ti si psihopata, okreće se na to što je nekada neko rekao Zoli. Ta politika me smara, da ne bih bila vulgarna, pun mi je k ovoga, rekla je matora. Prestani tako da se ponašaš prema meni, nisam ti rekla, prodrala se Anita. Marija je najobjektivnija žena, samo nije kada je Beboni u pitanju. To vidi narod, ali dobro. Zorica nije rekla ništa ružno, samo je rekla svoje mišljenje, rekao je Zola. Ja gledam svuda, ne može niko da mi zabrani da pogledam, rekao je Marko. Ja je molim jutro ode negde da je neko izje, ali ona neće, drao se Zola. Neće jer sa tobom ima priču, rekla je Zorica. Mnogo više puta sam uhvatio nju da gleda nego onu nju, ali je meni ovo glupost da pričam o ovome, rekao je Zola.